Vikenda u Jabuci je održan dečiji pozorišni festival, gde je pozorišna umetnost ono u čemu mališani uživaju, govori smehom ispunjena sala Doma kulture Kočo Racin. Tokom dva festivalska dana publici su se predstavile dramske trupe iz Jabuke, Beograda, Zrenjanina i Tetova. Predstave imaju edukativni karakter i interaktivne su, kažu učesnici. Mi smo, tako reći, otvorili festival, mi smo domaćini. Spremali smo predstavu Na livadi kriza, koju je napisao Predrag Jovčić, a režiju sam uradila ja, a i po prvi put sam sa mojom decom iz dramske sekcije bila na sceni i ja sam glumila sa njima, tako da je baš bilo jedno lepo iskustvo. Ovo nam nije prvi put da učestvujemo i svake godine nam je svaki poziv sve draži i draži. I drago mi je da trajemo u ovoj tradiciji već, ono, ne znam, 5, 6, 7 godina. I drago mi je da se ova tradicija nastavi, jer je stvarno nešto što je potrebno ovoj zemlji, uopšte narodu, a samim tim i najviše mališanima koji dolaze. Organizator festivala je Dom kulture Kočo Racin uz podršku Ministarstva kulture i informisanja, Pokrajinskog sekretarijata za kulturu i grada Pančeva. Tradicionalni 19. dečiji pozorišni festival i ove godine bogat program za naše najmlađe, po tri predstave dnevno. Ove godine i međunarodni karakter, dramski studio iz Tetova. Naši dragi prijatelji već više puta gostovali na našem festivalu, takođe uzimaju učešće na našoj likovnoj koloniji i zaista nam je drago što smo i ovoga puta uspeli da ih ugostimo, a i što se oni odazvali da uveličaju ovaj naš festival. Iz Doma kulture u Jabuci kažu da će i u narednom periodu, u susret novogodišnjim praznicima, organizovati kulturno-umetnički program namenjen najmlađima.